Tako je, radovi su krenuli prošle nedelje. Kao što smo i pričali, radi se na uklanju postojeće asfaltne podloge, na iskopu materijala. Nakon toga ugradiće se novi tamponski sloj od drobljenog kamenog agregata, debljine 25 cm na budućem kolovozu. Podizanje šahti, ugradnje ivičnjaka, sve ono što je u sklopu tih pripremnih radova do konačnog asfaltiranja. Asfaltiranje će biti asfaltnom masom BNHS-16, debljina će biti 6 cm na kolovozu, 5 cm na trotoaru, dakle, radi se paralelno sa kolovozom i trotoar. Pored toga, postavlja se kišna kanalizacija koja će biti ispod budućih trotoara, tako da je u pitanju jedna kompletna rekonstrukcija ulice. Trenutno se u ovoj fazi radi nekih 400 metara dužine same saobraćajnice i kišna kanalizacija će biti postavljena nekih 700 metara. Vrlo bitno je napomenuti da mi kao preduzeće smo izradili već projekat za rekonstrukciju cele glavne ulice, s obzirom da je vodovod i nakon ove trase gde mi sada radimo zamenu asfalta nastavio sa svojim radovima na uvođenju kanalizacione mreže i na zameni vodovodne. Tako da kažem, projekat je urađen i za celu glavnu ulicu i za očekivati je da vrlo brzo se i nastave radovi, kad kažem vrlo brzo, verovatno u nekoj narednoj građevinskoj sezoni, da se nastave radovi na uređenju ove glavne ulice. Takođe je bitno da smo napravili dogovor sa izvođačem da neće biti potrebe za obustavom saobraćaja u potpunosti, dakle, bit će propuštanje vozila i putničkih i autobusa, a mi ćemo iskoristiti ove radove da ujedno osposobimo i putni pravac preko Berilovca za saobraćaj putničkih, Berilovac izvor za saobraćaj za omogućavanje kretanja putničkih automobila, tako da ćemo, eto, pored toga uraditi i rekonstrukciju tog nekategorisanog puta iz materijala koji će biti korišćeni i na ovoj saobraćajnici. Ugovoreni rok je 90 dana, dakle, komotan je rok, očekujemo naravno da radovi budu mnogo pre tog roka završeni. Izvođač je firma Trace iz Niša, vrednost je oko 15 miliona dinara za ovu fazu radova.